jako skupo takmičenje i što mnogi zemlje se povlače upravo zbog toga što su shvatili da ulagati i slati predstavnika donosi više, da kažemo, problema nego dobrobiti i koristi. Mnogi su se već i povukli, možda bi baš njihove pesme bili favoriti da ljudi nisu shvatili. Tako je, da nisu, da shvatili su da im je preskupo. Ali eto, mi se još nekako držimo. Da, naravno. To je onako kao one stare dame kada shvate da nemaju više novca.